Nebu, da nije njega bilo, ne bi bilo ni ljubavi, ne bi bilo ničega. Nebo, brate, pokidao si sinoć. Ajmo jedan aplauz za Nedu, ljudi, svi zajedno. Bravo, Nebu! Nebo je pokidao sinoć. Spektakl je napravio. Moramo da se zahvalimo dečku koji je donao svoje ozvučenje, svoj light show, svoj dimni onaj đavo, ne znam ja šta, bio tu celu noć. I moram da kažem nešto produkciji, pa makar dobio po... Labrnji. P. Dečko ima onu svoju tendu. Neko ga je zamolio da okrene, se ne vidi da tu piše DJ Neba. A DJ Neba dođe sam, sam sebi plati gorivo i plus onog dečka što mu sve pomagao da skine i opet se vrati u 5-6 ujutru. Tako da, njemu je reklama naravno bitna, a nama provod. A kakav je provod sinoć bio? Bravo! Za DJ Nebu. Kako je bila Marija iz Dr. Folka? Ona je preslatka. Nemojte da je menjate nikad. Samo ona da peva. Kunem ti se. Ona je car. Ona je ozbiljna car. Pozitiva. Ali Mira dobila grip. Ko je beš još pevao? I onaj dečko drugi što dobro spidavio. Znači, Marija je Mira Dr. Folk svake nedelje. Da, i onaj dečko što ima super glas kao Adil, zadimitira Sinana, zadimitira. Super su bili juče, baš je dobro bilo, od početka do kraja. Nenade, zanima tvoje fanove, da li ima neko pravo da vodi tvoju YouTube stranicu iz razloga...